Zatim sam ponosna na razne naše tribine koje smo održali na književnom veče sa sudijom Majićem, tribini o važnosti medija i objektivnosti informisanja, ponosna saradnju sa Zborom građana. Podržali smo sve studentske akcije, proteste, svuda smo bili gde god su zvali i skupljali donacije za njih, tako da ponosna sam i na članstvo koje je sve raznovrsnije i kvalitetnije i ponosna sam što kod nas dolaze ljudi koji zaista žele da daju svoj doprinos kvalitetnijem životu u našoj opštini i svi ti ljudi su izuzetno hrabri i odlučni da se o promenama ne može samo pričati i komentarisati na društvenim mrežama, već se mora aktivno uključiti. Mislim da se stvari prilično menjaju. U poslednje vreme mi smo možda navikli ovde, ne samo ovde nego svuda, na neku tradicionalnu patrijarhalnu politiku gde imate jednog šefa, strogog vođu koji lupa šakom o sto i svi moraju da ga bespregovorno slušaju i ispunjavaju njegove naredbe. Sa dužnim poštovanjem prema svim mojim muškim kolegama koje zaista poštujem, mislim da su žene ipak prirodni lideri i da mnogo smo nekad spremnije na kompromise i da nekada smo osetljivije i da možemo bolje da prepoznamo neke stvari koje se ne izgovaraju, a koje postoje kao problemi u našem okruženju i da smo možda empatičnije u tom smislu, a posebno ako imate iskustvo razrednog starešine koje sam ja imala 10 godina, to je vrlo odgovorna funkcija i upravljati jednim razredom ne može se baš porediti sa nekom političkom funkcijom, ali nosi izuzetno veliku odgovornost, a to uglavnom rade žene. Tako da mislim da 21. vek će definitivno biti vek žena, a one i tekako imaju šta da kažu i u kući i u zajednici, a bogami u politici. Dolazi vreme nove generacije žena i to možemo videti i u našim lokalnim parlamentima, i u republičkom parlamentu, i u evropskim i u svetskim javnim scenama, tako da mislim da će to uvesti novine. Prvo moram da kažem da su to generacije đaka kojima sam ja predavala, znači mojih nekadašnjih đaka. Ja sam ih na časovima srpskog jezika učila kritičkom razmišljanju, slobodi, časti, ponosu, hrabrosti, nepristajanju. Učila sam ih Andriću, Crnjanskom, Nušiću, Njegošu i učila sam ih najvećim vrednostima ljudskog duha i našeg kulturnog nasleđa. Svako ko tvrdi i ko može da kaže da ja mogu imati nešto protiv njih je ili zlonameran ili vrlo loše informisan i govori to sa jednim jedinim ciljem, a to je da mene predstavi, da mene udalji od mojih prirodnih saveznika, od mladih kojima sam posvetila značajan deo svog života i rada, sa kojima sam radila i živela bukvalno u nekoj vrsti zajednice, simbioze, školske porodice, sa kojima delim svoje vrednosti i ideale. Smatram da je odlično što su studenti pokrenuli svoju priču u Kovačici u jednom trenutku, ali mi je žao što još uvek nije baš najjasnije ko su njihovi autentični predstavnici, ko su tačno predstavnici naših studenta i voljela bih da su nekako još vidljiviji i da su još spremniji na razgovor i na dogovor, na saradnju, da ne gradimo između sebe zidove nego mostove, jer ćemo biti potrebni jedni drugima. Mi u našem timu inače imamo veoma veliki broj studenta koji su spremni da se aktivno uključe u naše delovanje na lokalu. Kao što sam rekla ranije, mi smo podržali svaku studentsku akciju od samog početka, čak smo prvi pokrenuli na lokalu donacije za studente i ostajemo otvoreni za razgovor sa njima i za koordinaciju svih akcija koje mogu dovesti do raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora i pobede nad SNS-u. Pa lokalni mediji na prvom mestu radio televizije opštine Kovačica je medij sa kojima sam lično ranije imala odličnu saradnju. Kao neko koji je u ovoj opštini imao mnogo raznovrsnih svojih projekata iz kulture i obrazovanja i ima tamo i dan danas pojedinaca koji časno i posvećeno rade svoj posao.
Mislim da u velikoj meri oni uspevaju da isprate i prenesu sva lokalna dešavanja i događaje u opštini, čiji je uglavnom organizator opštinska vlast i njena promocija se radi, propaganda, organizacije koje su u bliskom kontaktu sa opštinskom vlašću. Sa druge strane, mislim da je ogromna greška uprave naše televizije to što su dozvolili da budu obična produžena ruka glavnih režimskih medija, čije naručene sadržaje prenose u tonu koji odgovara vlastima, bez jednog kritičkog tona i vesti. S obzirom na to da znamo koliko se novca izdvaja iz budžeta naše opštine na finansiranje naših, a i tuđih medija, svako od nas bi očekivao da ima mnogo bolji, kvalitetniji i transparentniji, objektivniji sadržaj izveštavanja o događajima koji ne idu uvek u prilog vlasti. Znači, nekada se trebalo pisati o protestima i o onome što se dešava na ulici, a dešavalo se, boga mi, mnogo toga prošle godine. Nismo videli ništa od toga na našoj televiziji. Poseban problem bih istakla što se tiče informisanja su lažni profili botova vlasti ili neutralnih, koji vrlo lako napadaju pojedince, predstavljaju se kao neke informativne stranice, kao čak novosti ili vesti. Na vrlo problematičan način pokušavaju da kompromituju i diskredituju sve nas koji se usudimo da kontriramo, odnosno da govorimo svoje stavove koji se ne slažu sa stavovima vlasti. Iza tih profila stoje pojedini funkcioneri ili pristalice SNS-a koji su sve poznatiji narodu, znači ljudi su sve više svesni ko stoji iza tih lažnih profila, neće oni dugo još ostati skriveni i na tako sraman način zloupotrebljavaju društvene mreže, a za to će takođe jednog dana morati da se preuzme odgovornost, a to će biti uskoro. To je još daleko, ali u slučaju da se to u nekom trenutku desi, kogod da dođe na vlast, potreban je kompletan i beskompromisan reset čitavog sistema. Svi funkcioneri i saradnici ove vlasti morali da podnesu račun za sve ono što su protivzakonito radili svih ovih godina, za svu imovinu koju su protivzakonito stekli, koji su se bogatili, iznenada su se obogatili na račun svojih sugrađana i time bi se naravno bavile institucije, ne mi, i te institucije bi takođe morale biti pročišćene od svakog stranačkog uticaja, nezavisno od toga ko bude na vlasti i morale bi da rade konačno po zakonu. Ono o čemu su ova i prethodna vlast pogrešila, ne sme se ponoviti, da se kroz sistem vlasti već više od 30 godina provlače uvek isti ljudi koji samo menjaju svoj politički dres, a isključivo to rade i svoje lične koriste. Ključna reč koja bi došla i koja bi bila važna po našem eventualnom dolaskom na vlast, bila bi odgovornost. Korupcija, stranačko zapošljavanje i političko uslovljavanje otkazom bili bi iskorenjeni. Pa mogu da kažem da sam možda i najponosnija što na čelu Narodnog pokreta Srbije imamo lidera koji predstavlja spoj modernih evropskih vrednosti i spoj tradicije, koje svima nama koji ga predstavljamo i naš pokret u odborima širom Vojvodine i Srbije, a ima nas više od 140. To nam daje posebnu vrstu i ponosa, ali i odgovornosti, pa i autonomije i samostalnosti da sami kreiramo svoju politiku na lokalu i da ne budemo uslovljeni politikom centra u Beogradu. Razlog za to je pre svega što naš Miki dolazi iz unutrašnjosti i svestan je ogromnog problema centralizacije naše države. Sve je skoncentrisano u Beogradu. Mi u Narodnom pokretu Srbije verujemo da svaka lokalna zajednica najbolje poznaje svoje ljude, svoje probleme, svoje potrebe, pa u skladu s tim može ponuditi i osmisliti najbolje rešenje. Miki Aleksić je neko ko zaista dolazi iz naroda, ko je deo naroda, ko je porodičan, koji je radan, tradicionalan, ali ima i taj jedan dodatni impuls koji nemaju neke građanskije opcije. To su definitivno snaga, odlučnost, srčanost i preduzimljivost. Nije više dovoljno biti samo elita i voditi salonsku politiku. Treba biti spreman izaći među narod, prošetati, istrpeti kritiku kao i pohvalu, biti prvi među jednakima i biti spreman povesti taj narod i biti deo njega, ne odnaroditi se.
Lično sam bila uz njega u mnogim situacijama gde je najnormalnije šetao našim ulicama, našim gradovima. Ljudi su mu bez problema prilazili, vrlo slobodno sa njim komunicirali. Takođe nije nedostupan i nedodirljiv u smislu vođe, već sa svojim kolegama i saradnicima zaista gradi odnos jedan pun uvažavanja i poštovanja i poverenja, pak ume da zaoštri svoj stav kada naiđe na nepoštovanje, što je takođe neophodna liderska i državnička crta koju kod njega cenim, a takođe mi je važno što je uvek neko ko gradi mostove, ko uvek pruža otvorenu ruku, uvek je za dogovor, za saradnju i aktivno predlaže rešenja, traga za rešenjima, mada često nailazi, kao što vidimo, na zid i na osporavanje, baš zbog toga, ovde na našoj zajedničkoj strani protiv SNS. Kaže i to da politika nije igra, da je lako, ne bi nama zapalo ovo teško breme, da ga mi nosimo i da se mi ovde borimo. Svi mi imamo jedan zajednički cilj, a to je da smenimo ovu korumpiranu vlast i da uspostavimo sistem na novim zdravim temeljima. Da mi smo do toga došli, potreban nam je razgovor, potreban nam je dogovor, saradnja. Nisu nam potrebne lične sujete, lične ambicije, spletke i sabotaže. Nije nam potrebno nepoverenje koje postoji mnogo više među nama izgleda nego na ovoj suprotnoj strani, jer se oni svi drže zajedno. Koje tvrde da ih politika ne interesuje, pitala bih ih šta je još potrebno da se desi nakon nastrešnice, da shvatimo da našim životima upravlja jedna opasna organizacija. 16 života je zauvek nestalo po tonama betona, zbog njihove nesposobnosti, zbog njihove nestručnosti, zbog njihove bahatosti, jer im je bilo bitnije da se nakradu, nego da urade posao po propisima struke. I samo je sledeće pitanje ko je sledeća i gde je sledeća žrtva. Mislim da je manje važno sada tražiti zamerke nama na ovoj strani i tražiti dlaku u jajetu, gledati ko se kome sviđa, ko se kome ne sviđa. Za to će biti dovoljno vremena onda kada pobedimo ovaj režim. Svi smo mi sa ove strane zajedno i treba da budemo zajedno, i studenti i pobunjeni građani. Svi smo mi opozicija. Oni se dakle sa druge strane ne boje zavađenih i raštrkanih protivnika. Oni se jedino boje dobro organizovane grupe koja zna kuda ide i kakav je dalje plan. Znači moramo biti složni i time ćemo biti nepobedivi. Budimo pametniji, više se dogovarajmo, organizujmo. Naša vrata su uvek otvorena svima koji žele da pomognu da do našeg cilja dođemo što pre. Voljela bih da ovaj podcast bude jedan motivacioni impuls za sve ljude, a imamo ih mnogo u našoj opštini koji imaju dobre ideje, koji vide budućnost ovde, da sednemo i da zajedno razgovaramo. Otvoren je prostor za sve koji su za slobodnu kovačicu, za slobodne misli, za saradnju i za razgovor o važnim temama kako bismo došli do rešenja.